Mislim da krećemo sa velikim uzbuđenjem, a što se tiče ambicija, mislim da su nam ambicije za svako prvenstvo, tako i ove mediteranske igre, pre svega medalja, a onda ćemo vidjeti kako će se to odvijati u daljem toku takmičenja. Sad smo stigli, sad smo se okupili ovde, pred nama je 10 dana treninga, 10 dana rada, upoznavanja novih momaka koji dugo nisu bili tu sa novim stručnim štabom, novim selektorom, ali mislim da će to sve ići kako treba i nadam se dobrom uspehu u Alžiru. Imamo tu sreću, verovatno, što nas je većina iz generacije 99-98 i dobro se poznajemo, 4-5 godina smo bili konstantno zajedno svako leto i mislim da će nam trebati 2-3 dana samo malo da se uigramo, da se upoznamo sa nekim novim stvarima što smo među vremenu naučili, a novi momci koji su tu mlađi ili stari s kojima nismo igrali, mislim da će da uđu u sistem kao i mi i da će da to sve bude kako treba. Ja bih se usudio reći da je naša grupa dosta teža od grupe B, ali kao što sam rekao, daćemo sve od sebe svaku utakmicu. Tunis i Egipat, po meni, dve afričke zemlje koje igraju dobar rukomet, koje su se u zadnjih 10 godina stvarno digli i stoje na vrhu, imaju tu neku konstantu. Sa nama je Slovenija, koja je također vrhunska reprezentacija, tako da mislim da će biti sve okej. Ja se nadam dobrim partijama naše selekcije, pa šta bude, bit će. Sigurno da prija, pre svega velika je čast uvek obući dres reprezentacije Srbije i kad zasvira himna, mislim da to svaki sportista poželi da okusi. Mislim da će nam dobro doći druženje sa drugim državama, drugim selekcijama, pogotovo što većina od nas ima saigrače u tim državama i moći ćemo da razmenjujemo iskustva i da učimo dosta kako mi od njih, tako i oni od nas.